Ajde, Ivane. Ajde, ajde, slobno. Evo, možete za mnom vi. Važi. Doktor je gore na spratu. Zdravo. Dobar dan, kako ste? Dobro je, kako ste vi? Dobro je, ova gospođa mora, vi... mora se prekriti ispod dekolte puno i izderane i ne znam kako će prethođa. Ja. A kako crni hođa? Pa to je moj prijatelj, on je doktor, malo... Doktor, doktor. On je malo ovaj... Što se tiče žena, malo je onaj... Skeptičan, razumije, to ne voli ovo da ispadne grudi, to nema veze, hajde. Ma, nek, ma, nek zatvori oč, hajde, ne šta, vidi ona jedno, šta da mu radim. Svakako, hajde. Ma, bo, to, svakako nek i drugu zatvori, hajde Ivana sa mnom. Hajde, Bujru. Hvala, hoćete šta popit, sok, voda, nešto? Ma, jok, ništa, hvala. Ne treba. Dobro, dobro, ajte, ajte, samo, ajte. Tiho, tiho, izgleda da hođa meditira. Ej, mufti, ajmo. Ovo je, doktor. Poštovanje. Esselamu alejkum. On spava. Nije, nije, zanijetio, zanijetio, sam sekund, zanijetio, zanijetio. Aha. Predaj rekat. Aha, a šta je rekat? Ma to je nešto van to za sobom, rekate predaj, sam sekund, ne znam, ja točno, nemojte me puno pitat. A kako će ja znat kad se na Katarina? Pa to vam i govorim, on najbolje liječi druge vjere. Esselamu alejkum. Veče, veče, kako ste? Boga mi je dan, ali dobro. Pa dobro, kako vidim ste? Ja da ti imaš tih puno đavolji u sebe. Koja ja. Od vas treba ovaj tretman? Ja. Ajde ovde, lezi ovde. Šta nema se da samo skidati, samo lježe tu. Da ja legnem. A jok ja, pa nećeš ti mene, ja ću tebe da liječi. Ti ješ meni da liječiš. Ajde, lježe. Ajde, ajde sačekaj. Pusti po ono čaj. Brate, dragi. Brate, ja ne vidim što se dešava. Ufti, jel se u redu? Pa ne, tako gore, na lječa. Gore, Bože, gore, Katarina. Na leđa. Neka, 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 sad može se trzn slučajno, neka je dolna pod bolje da možemo ufati, neće daleko niđe. Aha, dobro, može dobro. Može gore, trzn se. Eto je. Tako. Ovako? Može taman da začepiš oči da ne gledaš. Hajde. Čeko. Molim. Dao si mi ona voda, dao dobro? Dao sam ti vodu, ja sve. Šta to radiš? Halo! Ništa, ništa, to je dio, tako ide, tako treba. Skida on sad, samo šute, vi opustite se, gospođa. Bože, bože. Jeste dobro? Ja, odlično. Nešto mi puhalo. Poljako, samo leze dolje. Ha, ležim. Oni su mi rekli da imaš neki problem. Aha. Dobro. A rekli su mi da je problem velik. Pa eto, ajde, onako. Kaži mi ti sad. Pa ja mislim da mene muž vara. Nešto mi sve oko baca na komšinicu. Pa dobro, ima jedno oko koji ja, ajde. Kako ti znaš da on tebe vara? Da li se to vidjela? Pa sve nešto tamo, nešto oko komšinice se vrti i tamo vam gleda oko nje, sve nešto fin prema nju, a doskora nije bio. To je sve samo. Skora počeo. Tobe jare, bismillah. Istagfirullah. Bismillah. Ivana, jes ti dobro? Maljo, pričaš sa mnom. Maljo mi je tjesa... Ivana? Maljo mi je tjesa kimono ovaj, ođinski ovo dijelo, pa maljo se razgibavam. Aha, aha, da. da počne. Hajde, pa zar nisi pač počeo? Nije. Samo tu lezi. Čekaj da te... Daj me sisa, pipkaš! Sisa, sisa, izvini! Šta pipkaš, bova? Izvini! Izgubio sam abdest, čeko! Idi, uzmi novi!
Čekaj tu, jebe, a dokad ću lezat ovdje prehladit? Sad ću samo da uzmem abdest, jedno sam sjesao sljučajno. Sram te bilo. Sad ću. Kakvog ste vi meni bolesnika doveli ovdje? Ne, to je pravi, on je bio dva put na hađu. Ivana! No ne, ona je trnula sine. Reci. Jes dobro. Jesam. Odlično. Evo me. Čekaj. Nešto novo začas. Čekaj. Ček da izvadem ovo vodu što mi je dao ovaj čiko. Te mora da popiješ ovo vodu. Ti to znaš. Kako crnu vodu sad? Pa nije crna, providna je. Šta je u toj vodi? Pa je, samo popi. Samo popi i bit će ti da nisi čiko pišu u njoj. Nije, to ti je strano. To je čista voda, šta ti je? To ti je preko mašica. Sačekaj. Preko čega? Ovo je pivo. Obe jara, bi postavi to. Daj onu vodu. Popi tam des. Ne, nije. Hajde se. Evo, zabelja himna. Idi u kurac, brat. Aj, kre. Ne znam, nešto sam se zaspio, ne znam šta mi je. Malja, ti utječeš i na mene. Fokus, sam se fokusira. Hoće li to? Čekaj, lista stranicu. Lista, čekaj sam da nađe taj stup. Tražim na koju stranicu ovaj čovjek tvoj. Dobro. Žurio se šetiri, hajde, žuri to i stavaj. Žutor žuri na sve, žutor stranicu. Žutor stranicu, žutor stranicu, žutor stranicu. Bar! Oj! Sad ustani. Pa što me udari bolan? Moram, babno, to ću ti. Ujebute. Ću ti sad dam, ima ovdje boks jedan sam ostavio sa voda. Uf. Ovdje imaš vodu koju moraš da popiješ. Uzmi ovo. Dobro. Kad ti popiješ ovo vodu, tako, mora se istuširaš. Mora se istuširaš sa hladna voda. Dobro, da ima. Kad se istoširaš, dobro. Taj tvoj mož će samo gledat tebe. Aha. Možda malo ti malo mene, ali dobro. To... No što bi ja tebe gledala? Samo kad popije voda će vidiš sve. Aha. Zato što ono, znaš, voliš čovjeka koji ti pomogu u životu, znaš. Tako je. Ono nekako. Tako je. Ništa meni jasno. Jesam ja tebi šta dužna za ovo? Ništa. Čekaj, ja tebi dam para. Nemo ti meni ništa daješ, ništa, to će riješi sa ova dva momka ovdje. Aha, s njima dvojicom. Tako je, ajde. Ajde čao. Ajde. A pljuj, ne pljuj po meni, bolan. Samo hodaj, ajde. Ajde. Ne pljuj više po meni. Te ti to u pičku, krnč dobi u stomaku. Sad zove onu ženu da nam plati, da možemo dati hođe pare. Aj. Nemoj puno uz nešto simbolično. Jesi ispljuvo više, da Bog da ispljuvo. Te ti to u pičku šta budala radi.